U svakom slučaju, i danas je Evropska narodna partija najveća partija u Evropi, uprkos drugom mestu na nemačkim izborima. I naravno da je uvek važno šta razgovarate na tom skupu, to je uvek državni skup, jer te partije su institucionalizovane, te tri pre svega ili četiri grupacije, dakle, narodnjaci s jedne strane, to smo mi, sa druge strane socijalisti ili kako ih mi nazivamo demokrate, zeleni i liberali, to su četiri etablirane grupacije i zato smo govorili o svim evropskim pitanjima i nije bio uštugljeni birokratski razgovor, naravno ni u čemu se nismo saglasili sa oba albanska predstavnika, ali ono što je na mene ostavilo posebno utisak, to je ono što sam čuo o Bosni i Hercegovini, neću dalje da komentarišem, osim što svim onim što sam mogao da čujem i vidim nisam bio naročito srećen i nije mi ulilo nadu da ćemo moći da računamo sa sigurnošću na apsolutno bezbedno i mirno okruženje. Da to u blagoj formi definišemo. Jer razlike između predstavnika tri naroda su bile toliko velike da ih nikada nisam primetio u takvoj ravni. Dakle, ono što su govorili predstavnici Hrvata, dvojica predstavnika Hrvata, jedan predstavnik Bošnjaka, jedan predstavnik Srba, te razlike nikada, a dugo sam u politici, nisu bile izraženije.